Pomoć Bog i dobroveče, dragi gledoci, narodi Srbi i svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je opet predsjednik Narodno-slobodarskog pokreta, dr. Miroslav Parović. Pomoć Bog, gospodine Parović. Bog pomogao i pozdrav za tebe i sve pratioce Srbin Infa. Gospodine Parović, evo sinu smo imali veliki intervju za RTS gospodina Aleksandra Vučića. Kako komentarišete, aj za početak, nešto što je više u domenu psihologije, a ne politike, to što je izjavio da u tri noći spavao samo sat i po i tražio je sažaljenje to što ne može da vidi svoju decu? Pa on je pokušao po ko zna koji put da ispadne veća žrtva i da je u većem problemu negoli što su oni koji su poginuli i porodice oni koji su poginuli. Mnogo je manje bitno da li on ima insomniju i da li on zbog straha od Milana Radojičića ne može da spava, kako je sam rekao, od toga što su ukupno osmoro dece ostalo bez svojih očeva i što porodice poginulih Srba sa Kosova koje je on direktno poslao u smrt svojom politikom nikada više neće moći da vide svoje očeve. I to je suština stvari, dakle, ko je i iz kog razloga žrtvovao živote ljudi na severu Kosova u akciji koja je unapred bila osuđena na neuspeh. To što Aleksandar Vučić ne može da spava, to je sada posledica ne njegove griže savesti, jer on savest nema. Jer podsjetit ću vas, u Glini je 1995. godine kao 25-godišnjak, na par meseci pred Oluju, on govorio Srbima, ništa nemoj da brinete, velika Srbija je tu, mi radikali smo tu, uvek ćete biti u Srbiji. Par meseci kasnije, niko više nije ostao u Glini, neki su isto ubijeni, proterani, popaljeno im je sve, on suzu pustio ni. Sada ove godine je Danilo Vučić, njegov sin, takođe, koji sad ima 25 godina, poslat od njega na Kosovo da nosi majicu, nema predaje, predaja nije opcija i da tamo šalje poruku tamošnim Srbima da je njihov otac uz njih i da će, ukoliko bude stani pani, on biti Vuk, a ne Vučić i da će im pomoći. Evo sada, kada se desilo, kada su ih lovili, ubijali, nema ga. A ne spava, ponavljam, od straha, od Milana Radojičića. Jer on zna sada da kao što on podmeće Radojičića, tako i Radojičić podmeće sada njega, jer su zajedno hteli da ispadnu junaci, zajedno su hteli da ispadnu veliki pregovarači pred svetom i zajedno su uvučeni u ovu problematiku u kojoj su se našli i sada i jedan i drugi u maniru klasičnih kriminalaca što i jesu, gledaju da podmetnu ovog drugoga i da ga se reše, da tako kažem. E zato Vučić ne spava i zato on još dugo neće spavati iz straha da ne doživi odmazdu mafijašku, zato što je brže bolje poleteo da on prvi podmetne Radojičića, pa smo onda imali situaciju da je juče u tom intervju rekao da jedino od svih onih koji su učestvovali u upadu na sever Kosmeta, on poznaje Radojičića i čime ga je jasno, da tako kažem, tipovao, čime ga je jasno pokazao, čime ga je jasno podkazao, iako je samo dan pre toga ministar spoljnih poslova ove države Ivica Dačić isto na radio televiziji Srbije decidno tvrdio da na Kosovu u Banjskoj nije bio Radojičić i da je snimak montiran. Vučić je naredni dan već demantovao i sopstvenog ministra spoljnih poslova i podmetno Radojičića, od koga naravno strahuje i od čije grupe strahuje. I zato, dakle, to što on ne spava, treba da nas sve bude baš briga, ali to što je on državu Srbiju izvrnuo ruglu i doveo u potpunu opasnost u bezbednosnom smislu, doveo nas pred rub opstanka, jer sada svi u bezbednosnom sektoru strahuju za sebe, da ne budu oni optuženi za neki akt terorizma ili tako nečega,
ili da ne budu optuženi za krivično delo sprečavanja izvršavanja organizovanja na oruženu pobunu ili tako nešto. Svi se sada plaše u bezbednostnom sektoru i Vučiću zaista može da se desi da njega ne pobedi ni narod ni opozicija, nego da ga pobedi i da ga pojede njegov monstruozni sistem koji je napravio, koji je zloupotrebljavao i koji je mislio da može u svako doba da mu donese nekakav rezultat, a sada kada je taj sistem zapao u blato, e sada on strahuje od njega, od odgovora tog mračnog sistema, tih hordi ubica i zla koje je napravio, da se ne okrenu protiv njega, a to je vrlo blizu. Dakle, mi smo sada pred potencijalnim unutrašnjim građanskim sukobima koji će se odvijati u vrhu naprednjačkog režima. Kad kažete građanskim sukobima, se hoćete da kažete da će se ovo što se dešava na Kosovu preliti i po centralnoj Srbiji svuda? Pa to je već krenulo, dakle, po svakom odboru Srpske napredne stranke i u svakoj lokalnoj samoupravi, pogotovo u centralnoj Srbiji, mada je u jednom delu opština u Vojvodini, imate ljude koje direktno na pozicije postavljao Zvonko Veselinović i Milan Radojčić. Da li u sistem izvršne vlasti, da li u sistem bezbednosne informativne agencije, da li u sistem ove policije. I vi ste imali, na primjer, novosadskog načelnika policije, koji je kum Zvonka Veselinovića, koji je nedavno pao i uhapšen zbog korupcije, i to je takođe jasno tada ukazivalo da postoji sukob na relaciji Vučića i ovog dvojca severa Kosova, ali tako vam je situacija s širom Srbije. I sada Vučić, ova prva raspisivanja, odnosno čak ni ne raspisivanje izbora, to ću posle da objasnim šta on radi vezano za ove lokalne samouprave, ali mnoge lokalne samouprave koje su sada u prvom naletu podneli ostavku predsednici opštine i gradonačelnici, su u stvari ljudi čiju je Vučić lojalnost proveravao, da li su lojalni njemu kada im on naredi da podnesu ostavku ili Radojičiću i Zvonku Veselinoviću. Naprimer, u Kraljevu je poznato da je centar delovanja Radojičića i Veselinovića. Dakle, tamo je najveći broj njihovih ljudi. Pa je zato gradonačelnik Kraljeva jutros prvi podne ostavku da pokaže da je lojalan Vučić. Pa imate opština Kučevo, tamo Radojičić i Veselinović imaju svoje privatno lovište, dakle, isto je zato predsednik opštine podneo ostavku. I tako dalje, možemo sada da nabrajemo brojne ljude po institucijama sistema koji su postavljeni od ovog dvojca severa Kosova. Drugo, imate brojne ljude po rekom sa Kosmeta koji su po institucijama sistema širom Srbije. Dakle, vi sad imate ozbiljna gibanja u tom pravcu. Takođe, nedavno se u zemlju vratio Luka Bojović, to je značajno promenilo tu, da tako kažem, infrastrukturu u crnoj i sivoj zoni ove zemlje. Dakle, tako da se brojne stvari dešavaju i ovde, i ja se plašim, mislim ovde, kako kažem, u ostatku Srbije, i ja se plašim da ćemo mi vrlo brzo prisustvovati jednom malom prljavom ratu unutar naprednjačkog kartela, i zato Vučić igra igru sa izborima. Dakle, s jedne strane, da bi fokus pažnje javnosti i fokus delovanja opozicije skrenuo sa nečega što bismo svi sada morali da radimo, a to je da ukazujemo da je slučaj Banjska ekstremno veliki propust države Srbije, da je krivica sva na Aleksandru Vučiću i na njemu bliskim ljudima, i da zato moraju da odgovaraju. Da svi insistiramo na tome da mora da se, u stvari, da ne sme da se dozvoli da se ovo prebaci na predizbornu priču, što Vučić sada pokušava. I sa druge strane, dakle, ta predizborna priča Aleksandra Vučića je sa idejom da pokuša da koliko toliko homogenizuje te svoje pljačkaške i kriminalne grupacije, jer kada shvate da moraju da odrade izbornu kampanju da bi nastavili da pljačkaju budžete lokalne, pokrajinske i republičke, onda će se možda na neko vreme smiriti, i tako će onda on eventualno da kupi vreme, jer on je više puta to u svojoj karijeri radio, dakle, da preko izbora homogenizuje tu svoju mafijašku organizaciju. Tako da, opet kažem, mi iz opozicije ne smemo da zagrizemo u ovom momentu tu predizbornu udicu. To sada nije relevantno pitanje. Na kraju krajeva, čitav oktobar kao takav
izbori ne mogu da se raspišu jer da bi se održali 17. decembra kako je najavljeno, oni moraju da budu raspisani početkom novembra. Tako da čitav oktobar mesec mi ne smemo da trošimo sada na gubljenje vremena šta Vučić razmišlja, kako razmišlja, koje će izbore da raspisuje, koje neće itd. itd. Izborna pitanja treba da budu ad acta stavljena, eventualno za razgovor, da kažem, iza scene, ali u onom frontalnom nastupu medijskom samo isključivo bezbednosni problem na Kosovu, to što je Vučić žrtvovao naše ljude, to što Vučić naše ljude poredi sa albanskim teroristima u Kumanovu, to što Vučić je izrazio dan žaljenja samo isključivo za ubijenog albanskog policajca, to što Aleksandar Vučić još do dan danas nije izašao sa istinitim podacima koliko je ranjenih, poginulih i šta je bilo onaj dan u Banjskoj. To su dakle teme koje moramo da guramo s jedne strane i s druge strane totalni kolaps ekonomije. Jer znate, Vučić je ovu akciju zajedno s Radojčićem pokrenuo i da bi se skrenula pažnja sa unutrašnjih pitanja kao što su ekonomska pitanja, sa toga što nam je Evropska unija manje više onemogućila izvoz poljoprivrednih proizvoda sa jedne strane, sa druge strane to što smo odsekli sebi železnice pa ne možemo ni da izvezemo, a ne može sada Dunavom obzirom na ratno stanje u Ukrajini, pa je crnomorski karuta mnogo sada, da kažem, poskupela i onemogućena u velikoj meri. Sve to, dakle, počinje da buja. On je hteo da napravi false flag operaciju, dakle, operaciju lažne zastave, da napravi neko puškaranje na Kosovu, u nadi da tamo neće biti žrtava, da će on ispasti, da će ispasti heroj, odnosno da Kurti i ova ekipa neće da odgovore. Kada su mu odgovorili, njegovi kriminalci su se razbežali i kao što vidite niko od Radojčićevih kriminalaca, uključujući njega, nije stradao, ali su stradali nedužni ljudi sa severa Kosova koji nisu iz kriminogene sredine, jer su ih podnetuli, jer to su srčani ljudi, to su patriote, to su ljudi koji su branili svoj kućni prag. I njih su žrtvovali, a ove, da kažem, Vučićevi krimosi su izvučeni uz pomoć kejfora, stavljeni u borna vozila i prevezeni u centralnu Srbiju. E, Vučić je, dakle, sve to uradio, sada je u ozbiljnom knockdownu i mi iz opozicije ne smemo da ga pustimo, treba da ga udaramo i da ne dozvolimo da on nametne ritam i da on nametne izbornu priču i da nas onda sve uvuče u tu matricu iz koje sigurno niko ne može da izađe kao pobednik, imajući u vidu da je u njegovim rukama i izborni, ovaj, kako to kaže, pobeže mislio, birački spiskovi, izborne komisije itd. Kontrola izbornog postupka je još uvek kod njega. Ali u ovih mjesec dana i generalno u ovom kratkom periodu sada može njemu mnogo toga da isklizne iz ruku, ali samo isključivo ukoliko opozicija bude što jedinstvenija u nastupu i ukazivanju i otvaranju očiju narodu šta se stvarno desilo i u kom smo mi opasnosti u čitavoj Srbiji, a ne samo na Kosmetu, jer ono što bi rekli u filmu Boj na Kosovu, sutra će ti Kosovo doći u Levač. Dakle, sutra će nam Kosovo u tom smislu doći u svaki dom, jer je kriminal izgubio kompas, izgubili su glavu, vode im je ušima i sada će postati opasni po sve. Da, ali mene se zanima, kad smo spomenuli već Radojčića, kako će po vama biti dalje njegova sudbina? Da li postoji mogućnost, na primjer, da on svoje mafijaše ili svoje ljude prebaci u centralnoj Srbiji? Pa oni su već svi već duže vremena u centralnoj Srbiji, dakle, tako da niko nije ostao na teritoriji Kosmeta, dakle, te njegove inicijalne grupe. Ono što je sudbina odnosa njih dvojice, Vučića i Radojčića, to je ko će koga da podmetne, dakle, da li će Vučić njega da optuži za neki vid terorističkog udruživanja, pa da ga uhapsi slično kao grupu Veljka Belivuka. Ne treba zaboraviti da je i grupa Veljka Belivuka bila isključivo u komandnom lancu Srpske napredne stranke i da im je osnivač direktno Srpska napredna stranka i da su njima komandovali isti ljudi koji komanduju tom partijom. Dakle, nema razlike između funkcionisanja kriminalne grupe Veljka Belivuka i funkcionisanja opštinskog u bilo kojoj lokalnoj upravi. Dakle, isti ljudi su im bili u komandnom lancu. Znate, pominjene Darko Glišić, predsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke, pa Darko Glišić je bio u samom kontaktu sa Belivukom. I to važi i za Radojčića i ekipu. Dakle, to je sve
produžena ruka Srpske napredne stranke i pitanje dakle kako će oni jedni s drugima raskrstiti, dakle, jer taj njihov unutrašnji obračun neće biti kao u drugim partijama. To će biti obračun u kome će se potezati argumenti koji su izraženi u 9 ili milimetar ili većim kalibrima oružja, jer to su ljudi koji su tako čitav život navikli da funkcionišu. A opet, kao što rekao, instalirani su širom Srbije i to ih su instalirani od strane, mislim, i uz saznanje Vučića, zato što su kroz te kriminalne grupe, ne samo Radojčićeve i Veselinovićeve, nego i drugih, oni ostvarivali apsolutnu vlast u Srbiji, dakle, rešavali su izbore, rešavali su tendere, rešavali su građevinsko zemljište, rešavali su betonjerke za proizvodnju elektrostubova, rešavali su, sve su rešavali, dakle, nema šta nisu radili u ovoj zemlji. Na kraju krajeva trasu gasovoda kroz Srbiju su radili njih dvojica. Znate, tako da, a sad smo u opasnosti da obzirom da deo instalaža sa zapada u ovoj zemlji pokušava sada da Vučiću napravi zlatni most i da mu daju mogućnost da okrivi rusku obaveštenu službu koja je navodno angažovala Radojičića preko Vulina i da onda kažu, evo, u stvari Rusi su organizovali teroristički akt na severu Kosmeta da destabilišu čitav region i mogu kao krunski dokaz da koriste to što su firme povezane sa ovom dvojicom. Ljudi sa severa Kosova radili trasu gasovoda kroz Srbiju, ovaj južni tok što je građen. E sad, činjenica da su tu trasu dobili od Vučića da rade, dakle da ruske firme sa time nisu imale veze, jer su ruska firma dobila izgradnju, ali podizvođači su bili birani od strane naše vlade, to, Bože moj, ko to može sad puno i gde to da vi objasnite, dakle, tako da ovde mi ne znamo ka čemu će do kraja ovo da krene, dakle, ovo može da krene i u pravcu onoga što je urađeno u Crnoj Gori, kada je i sam Vučić pomogao u tome da se napravi takođe false flag operacija lažnog državnog udara i gde je onda Vučić potvrdio da su postojali elementi inostranosti koji su se tu umešali i tada pomogao Milu Đukanoviću da opstane na vlasti i da uvede Crnu Goru u NATO. E, isto vam je sada situacija, dakle, sada ako se napravi odjednom atmosfera da su Rusi organizovali, Rusi destabilizovali, pa onda Vučić izađe na dramatičnoj konferenciji i kaže nisam ovo očekivao od prijatelja da mi urade, eto šta su nam napravili, mi im jedini nismo uveli sankcije, oni nama prave destabilizaciju. Dakle, takve neke scenarije možete vrlo lako da zamislite. Ja sam već vam naveo da postoje grupe u Srbiji koje lagano prave jednu takvu konstrukciju i to su grupe opet bliske Vučiću. Na primjer, jedan je Šutanovac koji je viđen za budućeg ambasadora Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama, on već od početka ide po medijima i to priča. I to ide po Vučićevim medijima i to priča. Tako da nemojte se iznenaditi da uskoro vidimo i takve konstrukcije. Kažem uskoro, to je nekoliko dana narednih. Jer ovo nije ništa gotovo, dakle, ovo je tek početak jednog procesa koji je pitanje kako će se završiti. Ali na nama kao, i na nama koji se bavimo politikom, koji smo opozicija, i na generalno građanima, i ja mislim da su sada građani opet ključni u svemu, da oni trezveno razmisli i da ne dozvole da ovo ode u nekom lošem pravcu. Dakle, na svima nama jeste da mi, bar s naše strane, rešimo naše ključnog krivca i naš ključni problem, a to je sam Vučić i njegov režim koji je ogreza u kriminalu i svemu što jedan režim ne bi smeo i bilo koji normalan čovjek ne bi smeo da se nađe u takvoj poziciji. I tek onda mi možemo da razmišljamo o dejstvovanju naših neprijatelja. Mislim, nama je Kurti, to je dobro rekao juče Dražan Đelković u tvojoj emisiji, dakle, nama Kurti je neprijatelj. Mi njega treba da proučavamo i da vidimo, da mu čitamo poteze, ali mi ne treba na njega da se ljutimo, pa podrazumeva se da će on biti nama neprijatelj, da će on raditi sve u korist naše štete, u korist svog naroda i njegove, nazovi, države. Dakle, to nije čudno šta on radi, ali čudno je kako se naši ponašaju i mi treba da sprečimo naše, da u naše ime čine ovakve ludosti, a ne da se ljutimo na neprijatelje. Pa neprijatelji su tu i bit će uvek tu. Ali
nekada smo se mi mnogo lakše i mnogo efikasnije borili sa različitim i mnogo jačim protivnicima, dok su nam nisu došli ovakvi na vlasti, dok nam nisu zaposeli državu i onda krenuli sa kukumaučenjem. Jer znate, ako ste mislili da sa jeftinim parizerom možemo da pobedimo bilo koga, grdno se varate. Dakle, ta logika jeftinog parizera i logika kukanja, kukumaučenja i onoga što gledamo već 10-11 godina je logika lomljenja duha. U slomljenom duhu nema pobede nikakve, ni u jednoj oblasti, pa ni u ovoj vojnoj ili kako god da je nazovemo. Ima samo sramote i opšte propasti koje smo doživeli i trajne ljage na srpskom imenu koji smo doživeli u Banjskoj u nedelju. Ali samo nešto da mi pojasnite, gospodine Paroviću, malo nisam razumeo. Da li to znači da postoji opasnost da sad prozapadni faktor zbog Kosova pokuša i zbog uvođene sankcije Rusiji da pomogne Vučiću radi opstanka na vlasti? Pa zašto da ne, on je kao takav i došao na vlast. Nije on došao na vlast kao proruski ili bilo koji drugi političar. On je došao na vlast kao neko ko je tada trebao da sprovede briselske i druge sporazume. Došao je na vlast tako što je pobeda Tomislavu Nikoliću nije čestitana iz Kremlja u 17 časova, 3 sata pre zaključenja izbora, nego iz Evropske unije. Znate, Kremlj i Peking i ostalo su kasnije našli svoj interes unutar ove vlasti i on nije mali interes koji su oni našli. Međutim, svi znamo da je podrška inicijalna došla iz Brisela, a da je sada trenutno najveća podrška koju Vučićev režim ima dolazi iz Vašingtona. Ja sam vama rekao pre 3 meseca, mislim i jače, baš u jednom intervjuu koji smo radili, da je posle Zelenskog trenutno od Amerikanaca najzaštićeniji političar u Evropi Aleksandar Vučić. Isto i kao sa Zelenskim, naravno nema tu ljubavi, čim im budu završili prljavi posao zbog kojih sada podržavaju, biće bačeni kao ispušeni opušak, ali dok im rade posao, oni će sve uraditi da im pomognu. Pa pogledajte sada izveštavanje najvećeg dela tih prozapadnih medija u Srbiji. U svakom od tih medija desetine gostiju analitičara je bilo da ukaže da Aleksandar Vučić nije ništa znao o ovome i da je Radojičić radio na svoju ruku. A onda tek poneki je ubacivao da je to radili po nalogu ruske službe. Znate, pa onda kad pogledate izveštavanje hrvatskih medija, u hrvatskim medijima su brojni analitičari se bavili stanjem što se desilo u Banjskoj i svi su i oni isto to govorili. Dakle, da su Rusi preko Vulina i Radojčića napravili ovu celu ujdurmu. Znate, to je jedan narativ koji se sada nudi Vučiću, koji je u agoniji, eto, rekoh, ne spava danima, sam kaže, i ja mu sada verujem, ali ne spava zbog, opet ponavljam, zbog griže savesti, nego zbog problema i straha, i sada mu se tako neispavanom podbulom pod očigledno ogromnom količinom lekova za smirenje i raznih drugih medikamenata da ga održavaju u iole funkcionalnom stanju. Dakle, kada mu se u jednom momentu ponudi rešenje da pobegne preko tog zlatog mosta koji mu se pravi, vi dva put pogađate da li će ga on prihvatiti. A rešenje će biti da se optuži element inostranosti. On možda neće direktno da uperi prst u Rusije, to će da uradi neko drugi, a on će samo kao u slučaju lažnog državnog udara u Crnoj Gori 2016. da se pojavi na konferenciji i da kaže da jeste bilo elemenata inostranosti i nisu samo zapadne, nego tu postoji jedna jaka istočna služba koja je vrlo radila na tome da ovo napravi. A onda će njegovi analitičari, njegovi ovi koji melju, da jasno ukažu prstom, stave da je to Rusija. Ne zaboravite, ajde to da dodamo. Letos je Željko Mitrović rekao, ljudi, ja od sada više neću da se bavim, neću da dovodim proruske ljude, Amerika je naša budućnost, Zapad je naša budućnost i tako dalje, tako dalje. Dakle, oni imaju već mašineriju kojom mogu da ovu situaciju pokušaju, ne kažem da će uspjeti, ali mogu da pokušaju da okrenu u tom pravcu i da ova 2023. bude nalik na 1948. Dakle, kada je ondašnja Jugoslavija, kada je Tito od velikog saradnika Sovjetskog saveza postao prvi disident istočnog bloka. Tako da nemojte sad ni jednu scenariju zanemariti kao moguć, imajući u vidu kakva je situacija i kolika je kriza. Dakle, zato je ovde bitno da narod, da kažem, ne dozvoli hoštaplerima
političkim i parapolitičkim da ih zavode za Goleš planinu s jedne strane, i s druge strane jako je bitno sad, najviše ćete poznati ko radi za Vučića sada, ko naleže na ovu izbornu priču i ko sad skreće temu sa ovog fokusa problema bezbednosti koji imamo na priču o izborima u Beogradu i ko će biti kandidat za gradonačelnika, ko ima kvote i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su trivialne stvari kada imate gorući akutni problem. Dakle, ja sam danas izašao s jednim predlogom, a to je da sada je vreme da probamo da proguramo makedonski scenariju, jer Makedonija je 2015. isto bilo ovakvom problemu. Imali su teroristički napad u Kumanovu, ubijeno je 6 policajaca, 16 terorista albanskih, ispostavilo se pak da su makedonske službe Grujevskog htele da isceniraju u stvari jedan manji sukob da bi skrenuli problem sa neke sporne privatizacije banke u kojoj je učestvovao Grujevski, da se to otrglo kontroli i krenulo je sve po zlu. Nije uspeo da napravi organizaciju Grujevski tada oko sebe, napravljen je dogovor u Pržnu i po tom dogovoru je onda formirana ona prelazna vlada u Makedoniji i išlo se na izbore po izmenjenom izbornom zakonu i tada je Grujevski pao sa vlasti. Dakle, vi sada imate potpunu situaciju da možete da kao opozicija ukupna, da sada kažemo ljudi, promenile su se okolnosti, čak u odnosu na pre 4 dana su se promenile okolnosti, jer ovo je novi događaj i mi sada tražimo pre svega prelaznu tehničku vladu koja će imati nekoliko zadataka, a ključni zadatak da se provede nezavisna istraga o funkcionisanju bezbednostnog sektora u slučaju Banjska, ali i u drugim slučajima koji su ove godine zavili državu Srbiju u crno i ostavili nas bez više od 20 mladih ljudi. Tako da to bi mogla da bude jedna od strategija nastupa opozicije u Srbiji. Dakle, ne treba ići na giljotinu izbornu kada znamo šta će na izborima biti, ali sa druge strane naravno treba se spremati i za svaki scenario, tako da sprovedemo sa što većom štetom koju ćemo napraviti režimu Aleksandra Vučića, koji je u nokdaunu, ali još uvek nije poražen, i ukoliko ne budemo radili pametno i ukoliko on preko svojih ljudi u opoziciji bude uspeo da nametne ovaj svoj ritam koji je sada krenuo, onda će se ono poraviti iz nokdauna i onda ćemo biti opet na početku priče. Dakle, mi prosto sada ne smemo da mu dozvolimo da on se vrati u ritam i da on nametne ritam nama, nego da mi održavamo ritam koji njemu ne odgovara. A to samo može kroz razumne i racionalne inicijative. I evo, ja još jedno pozivam opoziciju da mislim da bi sad bio red da svi zajedno ipak tražimo kao jedan jedini zahtev i da pozovemo narod i da na ulici to zajedno tražimo prelaznu tehničku vladu koja bi imala mandat da ispita stanje u bezbednostnom sektoru i šta se desilo u Banjskoj, ko je odgovoran, ko je sve povezan, i sa druge strane da dekriminalizuje izborni proces i da ga oslobodi od uticaja ovih raznih kriminalnih grupa i da onda kada bude izjašnjavanje na izborima, ono bude iole fer i pošteno, i u takvim izborima naravno Vučić će izgubiti, ali do tada, dakle, mi moramo kao opozicija da uradimo mnogo toga da napravimo preduslove da se to desi. Ništa, hvala vam gospodine Paraviću što ste još jedan put dali izjavu za Srbin Info. Hvala vama na prilici.